Devojčica stara 15 godina iz Beograda nestala je 7. februara na Crvenom krstu i od tada joj se gubi svaki trag. Njena neutešna majka navodi da je zabrinuta za svoju ćerku, te da se nikada ranije nije dešavalo da ode negde bez da joj se javi. Kako je ispričala njena majka, devojčica je tog dana bila posle podne u školi i časovi su joj trajali do 19 časova. Lana je nedavno izgubila svoj mobilni, zbog čega je u posljednje vreme koristila telefon svojih prijatelja za komunikaciju. Te večeri, dok sam ja bila na noćnoj smeni, pozvala me oko 22 časa. Tada mi je rekla da se zadržala posle škole, ali da sad kreće kući i poručila mi je da se ne brinem. Delovala je raspoloženo i srećno, ništa nije nagoveštavalo da se neće vratiti kući, navodi majka. Napomenula je da je ćerka tada ne bi pozvala da je htjela da pobegne od kuće ili da nešto nije bilo u redu. Kako kaže, Lanini drugari ispričali su je da su se rastali sa njenom ćerkom u blizini Crvenog krsta. Odmah sam sela u kola i krenula ka tamo. Moje ćerke nigde nije bilo. Tražila sam je svuda, ali bezuspešno. Zvala sam sve njene drugare, niko ne zna gde je, dodaje majka. Svaka pomoć je dobrodošla, samo da je pronađemo i da je ona dobro, zaključuje majka nestale devojčice. Lanina mama je zamolila sve građane koje vide Lanu ili imaju bilo kakvu informaciju o njoj, dobaveste nju na broj telefona 065 918 4500 ili policiju.